Ne smijem ti kažem. Zašto? Da zato. Reći ti posle, hajde. Aha, samo nemoj da pričate ovo nikome. Ovo je samo za vas. Nema toliko da, on nema da odi nigde. Najgolimata balkanska zvezda Željko Joksimović, gostin vo studioto na Žarko Dimitrijoski. Ili možemo još nešto da popijemo, kažem, dobro, još jedan viski. I tako Harim je krenulo. Tako je krenulo. Viski, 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 viski. Nego propuštajte najnovoto izdanje na 1 na 1 vo nedela vo 18.50 na Kanal 5 televizija. Bože, samom sam sebi suviša.